Nalazimo se u Vojvođanskoj prestonici u mirnom pešačkom delu u čuvenoj Zmajovinoj ulici u predivnom ambijentu kluba Apsolut. Ja nisam slučajno izabrala da baš ovde razgovaram sa svojim gostima, jer ambijent je više nego inspirativan da baš ovde započnemo i današnji razgovor i priču. Panonska muza danas će vas voditi kroz priču o fotografiji. Uživajte! Fotografija kakvu danas poznajemo ima korene u dalekoj prošlosti i postoji zahvaljujući pronalasku dva ključna principa: kamere obskure, to jest mračne komore ili tamne sobe, kao i činjenici da su neke substance osetljive i promenljive kada su izložene svetlošću. Fotografija već više od 150 godina predstavlja moćan način da čovek iskaže ono što ne bi mogao rečima da objasni i prenese, bilo da je u pitanju umetničko delo, fotografija nekih dalekih krajeva ili fotoreportaža. Krajem 19. veka, putujući fotografi koji su koristili tehniku dagerotipije, jednu od prvih tehnika fotografije, pravili su putopise i na taj način su širili znanje o raznim narodima i običajima u nekim zemljama. Dagerotipiju je izumeo Louis Daguer, prijatelj čoveka koji je napravio prvu fotografiju na svetu ikad. On se zvao Joseph Nicéphore Niépce. U mračnoj komori, pomoću ploče prekrivene slojem judejskog bitumena koji je osetljiv na svetlo, napravio je prvu fotografiju 1826. godine. Prvu dagerotipsku fotografiju u Srbiji napravio je prvi srpski fotograf Dimitrije Novaković. To je bilo 1840. godine. Zanat je naučio u Parizu od samog pronalazača dagerotipije Louisa Daguera. Kasnijih godina u Srbiji su se pojavili i prvi strani putujući dagerotipisti. Masovno korišćenje u tadašnje vreme, kraj 19. veka, počelo je sa pojavom prvog filma za fotografiju. Pionir film fotografije George Eastman, osnivač kompanije Kodak, napravio je prvu kameru za prodaju 1888. godine, koju je nazvao Kodak. Kodak je bio u obliku kutije, jednostavan za rukovanje, relativno jeftin i dolazio je napunjen sa filmom od 100 ekspozicija. Kada fotograf istroši film, trebalo je celu kameru poslati nazad u fabriku da bi se izradile fotografije i napunila kamera novim filmom. Danas se svi bave fotografijom, iako mnogi ljudi nisu toga svesni. A pre nego što sledeći put fotografišete nešto, pokušajte da razmislite kakvu priču će vaša fotografija govoriti. Fotografija je jedina stvar koja može da zarobi trenutak vremena, jedan delić sekunde, i da na taj način sadašnji trenutak učini gotovo večni. Ljuba Popović, fotograf, danas je sa nama i bit će moj sagovornik i naš gost. Ljuba, dobar dan, dobrodošao. Hvala lepo, hvala na pozivu. Kako ti se dopada u ovom predivnom ambijentu? Prvi put sam ovde, da ti kažem, baš mi se sviđa. Pogotovo fotografije me izazivaju. Da, mi nismo slučajno baš seli u ovaj separe, uklapa nam se kroz u razgovor, a ja ću da kažem ovako, da danas je vrlo teško izdvojiti se i biti istaknut u ovoj oblasti, tako da oni koji su to uspeli, svakako da nešto vrede. Da li su danas zaista svi fotografi, tako reći, u ovom digitalnom dobu, kada se nekako profesionalna fotografija i amaterska fotografija bore za svoje mesto, jer zaista je puno onih koji fotografišu? Pa jeste. Danas može svako da bude fotograf. Razlika, najbitnija razlika između profesionalnog fotografa i običnog fotografa, je to što svako može da napravi dobru fotografiju, ali stvarno dobru fotografiju. Profesionalni fotograf može svaki put da napravi dobru fotografiju.
to je ono što ja mislim da izdvaja jako dobrog fotografa od ono, svakidašnjih ljudi koji imaju pristup kameri 24 sata. Da, sve nekako što uđe u masovnu proizvodnju gubi na svoje vrednosti i sve to umanjuje kvalitet onog proizvoda i onda se ja vraćam na vreme kada je postojala fotografija sa filma gde ste mogli da imate samo 24 ili 36 snimaka i nekako je to imalo mnogo veću draž i da ne kažem veću vrednost jer su te fotografije čuvane i potpuno je sve bilo drugačije nego sada u ovom modernom dobu kada vi imate digitalnu fotografiju, imate ispred sebe displej na kojem može sve da se kontroliše, sve se nekako postiže pritiskom na dugme, tu su smartfoni naravno, što ranije nije bio slučaj i da biste napravili zaista dobru fotografiju, prvo sam fotograf, odnosno onaj koji fotografiše, je morao da vlada materijom bar koliko toliko, a da ne kažem da je bilo iznenađenje šta će se desiti kad se razvije film i nekako ta neizvesnost i očekivanje. Da, to je bila čar fotografije. Tada su fotografi morali da budu tehnički potkovani i kao što si rekla, 24 ili 36 pokušaja imaju i to je to. I ne znaju šta će se desiti dok ne dođu u mračnu sobu. Danas je to drugačije, zato sam možda i odlučio da radim sa ljudima. Ja imam jako dobar kontakt sa ljudima i moja ljubav prema fotografiji se u stvari iskazuje u poziranju i u postavljanju ljudi kako da se ponašaju ispred kamere. Mislim da je to nešto što sad trenutno čini veliku razliku između dobrog i lošeg fotografa, ako mogu da kažem, dobrog i lošeg fotografa. Da se ostvari komunikacija sa modelom i da u stvari se prenese ta energija, da se uhvati sekund energije i da se to jednostavno prenese da li na papir, da li na ekran. Nekako je masovna pojava da danas ljudi sve fotografišu. Ranije je bio slučaj da se fotografišu samo neki specijalni određeni trenuci. Vi ste razmišljali unapred šta bi to moglo da bude zanimljivo ili u trenutku šta je tako značajno da biste napravili tu jednu fotografiju ili ispucali jedan film, dok se sada masovno fotografiše sve živo na putovanjima, naročito i dešava se da ljudi uopšte u stvari nemaju osjećaj ni gde su, ni nekako tu povezanost sa situacijom i sa trenutkom. Samo je bitno da se napravi fotografija, da se ona publikuje, naravno na društvene mreže, i od tog trenutka kada se fotografija objavi, ona se zaboravlja i ide se na sledeću i tako dalje, i to opet dodatno umanjuje vrednost same fotografije i vrednost tog trenutka i te neke povezanosti sa celom situacijom. Ali skroz si u pravu. Moja ideja je bila da stvarno vratim fotografiju, fizički fotografiju, u život i u kuću. Pojava digitalne fotografije ima neverovatno mnogo benefita i dobrih strana, ali najlošija strana je to što svaka fotografija završi negde na nekom CD-u ili na nekom USB-u. Ako malo pogledaš, nijedan laptop koji se danas proizvodi nema više CD-ROM. Kako ćemo mi da gledamo te fotografije koje nam stoje u urmanu, u fioci ili nemam pojma gde, a na CD može stane mnogo fotografija i mi smo sve to slikali i stvarno u pravu si, sednemo da jedemo u nekom restoranu, prvo što radimo, prvo slikamo. Mi uopšte ne uživamo više u hrani, mi uživamo u tome da slikamo i te slike tog momenta kad smo napravili, mi zaboravimo na te fotografije, više ih nikad ne gledamo. Eventualno nekad kad nam ono Google Photos izbaci memoriju šta smo radili 2018. godine, 19. I onda kao jo, i onda staneš i gledaš, ne možeš da se setiš uopšte odakle je ta fotografija. To je stvarno veliki ono downside digitalne fotografije. Ali, Bože moj, prilagođavamo se tome i idemo dalje. Naravno, a šta su prednosti kada je u pitanju digitalna era i digitalna fotografija? Iz mog ugla i sa moje tačke gledišta, ja stvarno mogu kažem da je digitalna fotografija donela fotografiju bliže normalnom, običnom čoveku. Neko ko je možda imao talenat za fotografiju, ali to nije mogao da priušti sebi. Fotografija je jako skup sport. Ja sećam kad sam kupio prvu svoju kameru, prvi svoj fotoaparat i on je došao sa onim kit objektivom i ja sam mislio to je to, ja sam sad fotograf i onda sam samo još mislio sad ću kupiti samo još jedan blic. Tad sam slikao sa blicem i onda sećam se tačno da sam rekao ženi, e to je sad to. Ona me pogledala, samo je bilo kao, vidjet ćemo.
Ne znam, mislim da ti kažem da sam posle toga još nekih otprilike 40.000 eura uložio u opremu, što je ranije možda bilo i mnogo skuplje, jer ti si morao da imaš prostor gde ćeš da razvijaš film, gde ćeš da razvijaš slike ili da nosiš kod nekog, a opet prednost digitalne fotografije je brzina. Ti slikaš i istog sekunda vidiš kako je tvoja fotografija ispala, da li nešto trebaš od podešavanja da promeniš ili možeš da nastaviš da slikaš. Ako ti se ne sviđa, obrišeš, imaš karticu na kojoj može da stane bukvalno hiljade fotografija i onda slikamo onako nemilice i masovnu proizvodnju pravimo. Kada si ti i kako počeo da se baviš fotografijom, odakle se rodila ta ljubav i šta je bila tvoja inspiracija u početcima? Ja sam uvijek osjećao da ja znam da napravim dobru fotografiju, da znaš, jednostavno imaš osjećaj da nešto, da nečim vladaš, da je nešto deo tebe. Ja stvarno sam osjećao da je fotografija deo mene i da ja tu mogu nekako da nešto napravim i da onako da iskočim iz onog uobičajenog i svakodnevnog. Tek kad smo otišli u Kanadu, ja sam mogao da počnem da malo da se bavim time. Međutim, u posljednjih, ne znam, 5 godina ja bukvalno živim fotografiju i to mi je svaki, ja ne vučem kameru sa sobom, ali non stop mi je to pred očima i vidim, ja vidim slike, bukvalno vidim slike. Ja volim da radim sa ljudima. U Kanadi sam slikao sve, slikao sam i hranu i nekretnine i automobile. Dugo vremena sam slikao na filmu, to mi jako nedostaje u Srbiji, to mi zaista nedostaje u Srbiji. Filmska fotografija, to je, tu sam imao veliku borbu sa egom svojim, gde sam ja morao da naučim da ja uopšte nisam bitan tu. Da ja ne mogu da izađem ispred kamere i da kažem glumcu, ajde molite namesti ruku ovako ili namesti ruku onako, nego da slikam ono što mi je dato, ali sam stvarno uživao u tome. Film je posebna dimenzija života, ali ono u čemu ja uživam najviše u fotografiji jeste da slikam ljude. Žene su prevashodno moji klijenti, ne zato što ja tako želim, nego zato što žene vole da se fotografišu. Žene su uvek te koje zovu fotografa za krštenje, za svadbu, za rođendane, za bilo kakvu godišnicu. Muškarci će zvati fotografa samo u pitanju neki biznis. Znači, ako radimo, na primjer, personal branding i radimo neku profesionalnu fotografiju ili njemu treba za biznis da se slika nešto, on će zvati fotografa bez problema i tad ima veru i poverenje, poklonit će poverenje fotografu. U mom studiju žena izgleda, ali ono što je najbitnije, žena se osjeća božanstveno. Mi u stvari otklanjamo strahove od imam 5 kg viška, nisam fotogenična, ne znam da se namestim, samo da smršam, samo da ovo, samo da ono. Moj posao je da vi izgledate lepo na fotografijama. Ako se klijentu ne svidi nijedna fotografija, naravno da nije u obavezi da kupi ništa. Ali to mi se nikad nije desilo. Jedan od najvećih benefita je u stvari ono wow, kad vide kako u stvari fotografija izgleda i kad se probudi ponovo i kad se ponovo sete kako su u stvari lepe. I sa takvim klijentima najviše volim da radim i to su klijenti koji se često vraćaju nazad. Tačno im se, vidi se da im se probudi neki deo koji je davno zaboravljen kod njih. Ja se trudim da svako fotkanje bude personalizovano. Mi ćemo uraditi sve da ona vidi da neko trči oko nje i da jednostavno pokušava da je napravi najbolji mogući ugođaj. Sam proces fotkanja je veoma jednostavan i već tokom telefonskog poziva mi ćemo napraviti neke konsultacije. Konsultacije su po mom mišljenju izuzetno bitne i jedan od neizostavnih delova, zato što gde ćemo mi pričati o tome kakva je šminka, kakvu frizuru volimo, kakvu garderobu ćemo koristiti, kakva je pozadina. Često se pozadina uklapa sa bojom očiju, sa haljinom koju nosi. Moja ciljna grupa jesu žene. Žene od 25 do 95 godina. U stvari, ja ne bih ni stavio neku gornju granicu. I ja sam primetio da to u Srbiji niko ne radi i moja želja je bila da to donesem ovde i da, hajde, ne mogu da kažem da počnem da radim prvi, ali da donesem bukvalno Srbiji tu glamour fotografiju koja je drugačija,
nije ista glamour fotografija kao što je bila 80-ih ili 70-ih, kao što ni garderoba, i garderoba se vraća, i vintage se vraća ponovo, ali vintage nije isti kao što je bio 70-ih. Ima neke svoje dopune i neke svoje promene. Danas u pomoću digitalne fotografije mnogo je sve drugačije. Ne mogu da kažem mnogo je lakše, ali je mnogo drugačije sve. Većina nas ima strah od fotoaparata jer ne zna kako da se postavi i ne zna kako da se ponaša ispred kamere. Moje mišljenje je da je to u stvari vrlina svakog fotografa, da zna kako da postavi svoj model. Jer jako je lako fotografisati profesionalne modele. Ja u tome nalazim u stvari čar. Meni je tu, to mi je draž u stvari celog ovog mog zanimanja. Da razgovaram i da postavljam ispred kamere neko ko se nije fotografisao 10, 15 ili 20 godina. Moja želja je da vratim fotografiju u kuću. Fotografiju kao fotografiju fizički. Gde ja želim da klijent ode kući sa fotografijom u ruci. Mislim da je to, da je mnogo, mnogo jači efekat i mnogo jači osjećaj imati fotografiju odštampanu nego imati u nekom fajlu, na nekom flešu. Poenta je u fotografiji koja je izađena na art papiru, koja sama po sebi nosi neku vrednost. Onog trenutka kad završimo fotkanje, moj tim i ja selektujemo najlepše fotografije. Radimo Photoshop, ali radimo Photoshop samo u nekom umerenom smislu. Ne preterujemo, ne peglamo lice, ne pravimo barbike, nego jednostavno neke sitne nedostatke, sitne bubuljičice ili neku dlaku koja je prešla preko oka, to uklanjamo. Za neke dve nedelje od fotkanja klijent se vraća nazad u studio i onda imamo takozvano otkrivanje slika, otkrivanje fotografija, gde ja postavim fotografije na zid, gde ona može da vidi kako one u stvari, kako fotografije u stvari izgledaju na zidu. Kako bi oni izgledali kod nje, kod kuće. Mislim da je to mnogo drugačije nego da uradimo neko pokazivanje fotografija na laptopu ili na telefonu, na tabletu, pa možda čak i na nekom velikom ekranu, na televizoru. Fotografija ima posebno neko mesto u životu i posebni deo zauzima, ne mogu da kažem u srcu, ali da ne ispadne teatralno, ali stvarno fotografija, a možda je to i do fotografa kad uspeš da sačuvaš moment i taj moment jednostavno pretvoriš u neku povratnu kartu i sačuvaš ga od nekog zaborava. Kod nas prevlađuje onaj kvalitet u odnosu na kvantitet. Ja kad slikam, ne slikam 150 ili 350 fotografija, tu bude između 35 i 40 probranih i stvarno fenomenalnih fotografija, što poze, što izraza lica. Najlepši deo u stvari posle samog fotkanja jeste to biranje fotografija, gde klijent bira koje se fotografije najviše sviđaju. Tek na kraju, kad obavimo pregledanje fotografije, kad otkrijemo fotografije, klijent tad odlučuje koje fotografije joj se sviđaju, da li joj se uopšte fotografije sviđaju, i onda odlučuje koju će fotografiju poneti sa sobom kući. Želja i moj cilj, stvarno cilj, jeste da se fotografija vrati ponovo u kuću u Srbiju. Da se vrati fotografija na zid, da se fotografija vrati u album. Kao što su ove, kao što ovde, su primjer, te, da. Kao što su te. Da, vidiš, ova fotografija ima 100 i nešto godina. Pogledaj fotografiju kako izgleda. Da je ona napravljena na nekom USB-u ili na nekom CD-u, CD bi izbledeo, USB bi se izgubio, CD ne bi mogao da staviš više u CD-ROM i tako dalje. Ovo, ko znači je ovo prabaka i vidi kako žena lepo izgleda. Da li preferiraš fotografisanje u interijeru ili eksterijeru? Da, to je sjajno pitanje. Ja sam malo control freak i ne volim da ne kontrolišem situaciju oko sebe. Znači studio. U studiju ja kontrolišem svetlo, ja slikam sa jako blagim osvetljenjem. Imam onaj posebnu tehniku kako to radim. Ne slikam sa blicajima, ne volim ružne senke, oštre senke, što, na primjer, ako hoćemo da radimo napolju, imamo samo nekih sat i po vremena pre nego što sunce zađe. Tada je sunce najmekše i pravi lepe senke, ali ako se to ispuni, ako se baš to potrefi, može da nam pokvari celu bajku, može da nam pokvari vetar. Nema ga u studiju kod mene, ja pravim vetar sa ventilatorom i sa fenom, tako da studio je za mene izbor. Ne znači da ja neću slikati na lokaciji nešto, ali
ako me pitaš hoćemo ovamo ili ovamo, ja biram studiju. A pošto postoje svakako mogućnosti da se vrlo lako od fotografije, od kolor fotografije ili fotografije u boji napravi crno-bela ili sepije, koliko si za to ili protiv toga? Pa generalno ja mislim da crno-bela fotografija više nosi neku, ima dušu. Crno-bela fotografija ima neku dušu. Ali mislim da je crno-bela fotografija mnogo emotivnija od one fotografije u boji. Što ne znači da fotografija u boji nema emocija. Da li je teže napraviti crno-belu fotografiju nego kolor? Ali ne mislim ono klikom na dugme pa se ona sama pretvori. Da, to je filter ili preset koji je neko već postavio. Ja nemam generalno ništa protiv toga. Ako je to nešto što je tvoj stil i ako je to nešto što voli klijent, zašto da ne? Pretežno slikam u Beogradu, ali imam studiju i u Zrenjaninu. Najbolje je da me potražite preko web sajta ljubopopović.com, preko Instagrama ljubopopović fotografi, ali to je ono engleski fotografi, i isto tako preko Facebook stranice ljubopopović fotografi. To je najlakše kako mogu ljudi da me nađu. Hvala Ljubo puno na razgovoru. Hvala tebi. Hvala na odvojenom vremenu i vidimo se prvom sledećem priliku. Bilo je zadovoljstvo. Hvala ti puno. Za kraj današnje priče, savjet bi bio da malo spustimo svoje telefone i uzmemo pravi fotoaparat u ruke, ne samo kako bismo osetili pravu čar fotografisanja i svoje kreacije, dali umetničku notu, nego zato što bi na taj način zabeležili samo najvažnije trenutke u našim životima i kao najvažnije počeli u svakom od njih da uživamo. Nadam se da ste uživali u današnjoj priči. Panonska muza bit će sa vama i sledeće nedelje. A do tada vam želim da uživate i pronađete inspiraciju u malim stvarima, u nekoj divnoj večeri, u nečijem pogledu ili možda, zašto da ne, u nekoj sasvim običnoj fotografiji. Doviđenja.